Da, poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Kao što vidite, meni su se pridružila dva mlada, uspešna, perspektivna momka, da tako kažem. U pitanju su Miloš Lindo i Aleksandar Divac. Oni će vam predstaviti organizaciju pod nazivom OFA, koja je osnovana sa željom da pomaže studentima da pronađu sebe, ali dalje će oni. Neću ja da im oduzimam deo teksta. Dobro jutro, pre svega, i dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako ste? Odlično, želimo pre svega vam čestitamo rođendan. Saznali smo da je vama rođendan. Dobro, kolege otkrili. Ko je otkrio? Neko je otkrio. Dobro, dobro. Hvala na pitanju. Dobro smo. Kako ste vi? Dobro, lepo. Praznično, slavljenički. Da, lepo, lepo. Ali evo, ja bih voljela, malo ste me zbunili, pravo da kažem, nisam očekivala. Voljela bih da na samom početku malo predstavimo našim gledalcima šta je ova organizacija, čime se bavi i zašto je osnovana. OFA, Opportunity for All, šansa za sve, pre svega neprofitna, nezavisna organizacija koja je posvećena i usmerena na mlade. Znači, mi želimo da kreiramo mladog čoveka nakon fakulteta za tržište rada da bude bolji, da bude spremniji i bolje pripremljen jednostavno za izazove koje ga čekaju. Oblasti u kojima mi se razvijamo su međunarodna politika, tj. Međunarodni odnos i pravo, najviše pravo zapravo, privreda i bezbednost. To je nešto što je nas najviše zanimalo jer odlučili smo da se kreiramo i da najviše istražujemo u tim oblastima. Interesantno je kako je priča zapravo počela. Mi smo bili članovi nekih drugih organizacija i bukvalno smo sedeli u čitonici i pričali ajde kako da neke predmete koje mi učimo, kako da saznamo više, kako da odemo na suđenje iz krivičnog procesnog prava, kako da saznamo nešto više o nekom privredi i preduzetništvu koje nas zanimaju. I onda smo odlučili da napravimo organizaciju van fakulteta, kao nevladinu organizaciju, kao nešto nezavisno svoje i malu priču, čisto za nas sedmoricu koja je započela ceo ovaj projekat. I onda smo razgovarali sa našim prijateljima, drugarima, ispričali čime želimo da se bavimo i svi su pozitivno reagovali, hoću ja, hoću on sa drugog fakulteta. I došli smo u jednu trenutku kada smo podvukli crtu i shvatili da imamo članove već sa 5-6 fakulteta. I došli smo na ideju da napravimo OFU, ovo kako danas jeste, kao organizaciju koja funkcioniše kao krovna i ima svoje kancelarije po fakultetima. I za sada radimo, to su naši odbori i kancelarije, radimo na pravnim fakultetima Kragujevac Beograd, Fakultet političkih nauka, Univerzitet Megatrend CEO, Fakultet... Da, ekonomski fakultet i u planu je nešto da se širimo i na neki region. To je nekad sledeći korak. Ciljevi, samo kažu što sam već rekao, da kreiramo i da pospešujemo ove mlade ljude, da njima pokažemo zapravo šta oni uče. Vi imate, mi smo konkretno pravnici i to je krenulo sa pravnog fakulteta. Nas sedmorica smo sa pravnog fakulteta. Sedmorica mladih, da. Znači, vi imate, bukvalno učite knjige i da se 10-0 prosek, vi identično znanje imate kao vaš profesor. Vi niste naučili ni jednu rečenicu više od njega. Znači, bukvalno se štancuje se mladi kadrovi koji su bukvalno identični kao ono sa fabrike trake. Mi želimo to promenimo. Mi želimo da moguće vama i dodati na praksu, dodati na razmenu, da vi upoznate nekog. I ono zašto mi razlikujemo od drugih, mi smo Opportunity for All, šansa za sve. Zašto je bitan taj naziv i zašto smo krenuli sa tom pričom je to da mi nudimo svima šansu. Znači, nema članarina, nismo kao druge organizacije koje se finansiraju preko članarina. To je jako važna informacija za sve vaše gledatelje. Projekti su takvi da vi dođete kod nas, želite se učlanite i prvi dan imate ideju za projekat, kažete ja želim da organizujem regionalnu tribinu, ne znam, sa tim gostima, zato što mi je interesantno da upoznam, ne znam, predsjednika suda iz Hrvatske i da ga dovedem. I mi vam pomognemo time što možemo da vam damo donekle kontakte, marketing, logistiku, znači svaki mogući način. I nemamo neke te gradacije u smislu hijerarhije, da vi morate budete 5 godina u organizaciji, da se dokazujete ovako, onako. Ne, jednostavno imate dobar projekat. Niste politička stranka. Jasno. Pa dobro, ugledaju se, verovatno vide kako to funkcioniše, da bude drugačije. Mi funkcionišemo kao to kolegijalno telo. Nas sedmorica smo osnovali, mi smo upravni odbor. Ne postoji predsjednik, zato smo i nas dvojica ovde, verovatno ima više mesta, bili smo svi. Uglavnom, kažem, znači, bukvalno ta neka demokratija, a je, kažemo, što više da bude primenjena u ovom primjeru. Potpuna transparentnost, mi doživljavamo članove vide i statut i finansijski te izveštaje. Opet, to je sigurno neko od vaših sledećih pitanja, ali finansiranje. Vršimo tako što želimo da apliciramo za razne projekte koje daje i država, daje i inostranstvo, Erasmus i razni programi i nekih donacija ljudi koji su voljni da nam pomognu, koji misle da radimo dobre stvari, prave stvari. I također na početku mi smo finansirali. Nisu to neki troškovi. Mi imamo flyere, roll-upove i trudimo se što više naših događaja, naših projekata se zasniva na tim nekim, aj kažemo, minimalnim troškovima. Da, Miloša, kako ste do sada zadovoljni nekim odzivom ljudi koji su zainteresovani za ovu organizaciju? Pa, znate kako, kao što je kolega već rekao, mi smo to krenuli na sedmorica. I u startu to je bilo priča naša sedmorica, ćemo da osnovimo organizaciju na pravnom fakultetu i da krenemo da radimo. I kad smo imali prvu tu osnivačku skupštinu, prijavilo se dosta ljudi, ne samo s univerziteta u Beogradu, nego i iz Kragujevca, iz Novog Sada. Sad smo napravili kontakte i saradnju sa organizacijama u Crnoj Gori u Hrvatskoj.
Tako da za sad, s obzirom da osnovali smo se u martu, tek sad u oktobru smo krenuli kad je počela nova školska godina da radimo. S obzirom na to, ja sam prezadovoljan. Znači imamo nekih između 40 i 60, da kažemo, članova na pravnom, po 10 sa ekonomije, koji su kao stalni, kao neki tim. Za ekonomiju, 10 sa ekonomije, s FPN-a, u Kragujevcu isto, mislim, ima 10-ak. Tako da za sad, za 3 meseca je i više nego dobro. Više nego zadovoljno. Ja nekako volim da pitam ko je tu onako dominantnije, žene ili muškarci po pitanju ideja, po pitanju inicijative? Žene. Žene, jel? Hvala vam što ste to priznali. Možda ovako je misli dela kao muškarci nasred Morica, ali zapravo to sve žene iz prikrajka utiču šta treba da radimo. Pa da, iz uspešnih muškaraca vas da je stajala žena. Dobro, hajde da popričamo o nekim projektima koje ste već ostvarili. Možemo li, Miloš? Može, naravno. Znači, do sada smo imali, za početak bih hteo da spomenem OFA kafe. To je jedan, da kažem, inovativni vid tribine. Održava se u kafiću. Znači, zove se OFA kafe razgovor s pravnicima. Dobro. Za početak, znači, to je bilo 5 advokata. Bio je Novak Lukić, on je bio na prvom događaju. Posle toga su bili... A ima fotografija. Da, da. Posle toga su bili advokati Gajić i Pecikoza, zatim je bio naš poznati krivičar Miško Zarić i potom Aleksandar Popović. Znači, to je atmosfera ovako opuštena kao mi sad ovde, još opuštenija nego u studiju, sedimo, pijemo kafu i prvih 40-40 minuta je koncipirano tako u neke tri celine. Prvo o studiranju tog advokata, to je gosta, o studiranju, pa neki izazovi, uspesi koji ima on studiranje, koji ispit mu je bio najteži, koji najlakši, kakvi su profesori bili tada kad je on studirao. Druga celina je koncipirana na njegov, da kažem, poslovnu, profesionalnu karijeru. Znači, gde je stažirao, šta savjetuje, gde da se počne ako želite se baviti krivicom, ako privredom. Kaže, to su za sad advokati, imamo plan da to budu posle i sudije, tužioci, napravimo saradnju s tužilaštvom i sa tužilaštvom i sudstvom. Dobro. I posle toga da uključimo i razne privrednike koji bi dolazili, opet, pošto nismo samo bazirani na pravu, nego i na privredi, bezbednosti i radnim odnosima, znači da uključimo privrednike koji bi dolazili i malo upućivali studente kako funkcioniše uopšte privreda u Srbiji, kako se započne biznis, šta je sve potrebno za jednog malog preduzetnika. Potom, mi, pošto smo mladi, jel te, i red je da malo izađemo i da se provedemo, pa smo se onda setili zašto bi pravili, kako već pravimo, ako izlazimo, ako pravimo žurke, zašto bi to pravili da bude komercijalno. Setili smo se da je najbolje da uradimo nešto za drugi. Imamo saradnju sa organizacijom NURDOR, to je Udruženje roditelja dece obolele od raka, koji nam, kad mi organizujemo žurku, oni nam kažu kojem detetu je u tom trenutku najpotrebnija pomoć i mi organizujemo, znači svi prihodi koje mi imamo, to su karte i od tog lokala gde organizujemo žurku. Čini se da sad smo imali 4 humanitarne žurke, jednu u Jolly Rogeru i 3 u Wurst placu. Znači sad prihod od karata i od neke donacije što je lokal spreman da da, sve doniramo tom detetu. I sad to je u planu, posle ćemo da vidimo, možda se napravi neka fondacija, kako se budemo širili, kako budemo uključivali druge kancelarije i druge gradove. Pa kako ste krenuli? Ali evo, do sad smo skupili preko 100.000 dinara smo donirali u humanitarne svrhe. Treća stvar koja nam je bitna su to neko profesionalno usavršavanje, dualno obrazovanje, da kažem, mladih, jer to je najveći problem. Mi kad izađemo s fakulteta, mi znamo samo teoriju, retko ko zna praksu. Znači, retki su profesori koji vuku studente na suđenja, na posete nekim institucijama i tako dalje. Tako da za sad smo obezbedili 3 prakse u advokatskoj kancelariji Alagić. Za sada samo s njima imamo saradnju, ali kroz ove ostale projekte, kao što je, na primjer, OFA kafe, pravimo saradnju i sa drugim advokatskim kancelarijama. I u planu je se te prakse šire i na tužilaštvo i na sudstvo. Potom imali smo summit sad za vikend. To si ti radio tako najbolje da ti... OFA Law Summit je bila prva regionalna konferencija pravnika u našoj organizaciji. Imali smo želju da dovedemo pravnike, to je studente prava, sa nekoliko fakulteta. Na kraju je postavljeno bilo preko 5-6 fakulteta. Došli su ljudi iz Podgorice, iz Zagreba, Kragujevca i Beograda, što se tiče tih gradova. Koncipiran je bio tako, je trajao 3 dana. Prvi dan smo organizovali posete našim gostima skupštini, Narodnoj skupštini. Oni su bili duševni, imali smo, pre svega se zahvalimo ljudima iz skupštine. Nakon toga išli smo
smo u Viši sud, specijalno odeljenje za organizovani kriminal. Tu su nas dočekali, imali smo sudije za ratne zločine koji su razgovarali, postavili pitanje, objašnjavali kako oni rade, kako oni donose neke svoje odluke. Onda smo bili, imali smo uživo suđenje, pratili smo suđenje, naši gosti su, vodili su nas tamo. Gosti su, kažemo, oduševljeni bili cijelim konceptom posete. Za trgovinu narkoticima je bilo konkretno slučaj. Ceo princip tog specijalnog suda, oni su drugačiji, potpuno drugačiji rade, ogroman je, kažem, najveći na Balkanu, i onda su svi bili oduševljeni i to je interesantno bilo. U subotu i nedelju smo na Pravnom fakultetu imali predavanja iz oblasti, to je preduzetništvo, medijacija i nužna odbrana krivice. I tu su izašli susret stvarno, pre svega, sa zahvalnim svim gostima. Nikola Simić, momak koji pravi one kolačiće sreće, on je došao, pričao o svom iskustvu, kako je počeo, zatvarao, nije zatvarao. To je jako zanimljivo svim mladim ljudima koji imaju ili neku želju da se bave nekim svojim privatnim biznisom. Zatim smo imali advokata gospodin Simić i Bojana Stanković, saradnik u nastavi na Pravnom fakultetu. Pričali su o toj nužnoj odbrani i njima se zahvalim ovom prilikom. Oni su objasnili i sa te stručne strane profesorske, ali i sa strane prakse. I na kraju smo imali predsjednika Udruženja medijatora Srbije koji je objašnjavao o tome kako zapravo funkcioniše medijacija kao neka, kažemo, alternativni način, mirno rešavanje sporova. Ono što mi čujemo u medijima, čujemo, ali na Pravnom fakultetu vi nemate nekog profesora kaže medijacija, to je to, arbitraža i tako dalje. Vi imate možda kao neki izborni predmet koji se ne svata ozbiljno, ima ih 1000 i vi izaberete jedan koji je najlakši, tako ljudi razmišljaju. Ajde vidimo, neko nam se javio. Da vidimo ko je sa nama. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje. Ko je sa nama? Bojan je Pančeva. Poštovanje, izvolite. Iskoristili priliku samo da čestitam našem voditelju i srećan rođendan. Evo, hvala, divni ste. Hvala vam, hvala. Gledate nas redovno. To sam samo želeo da čestitam rođendan. Hvala lepo, doviđenja. Lepo, hvala vam. Sve najbolje vam želimo. Pozdravite mi sve u Pančevu, mada ću ja uskoro doći kući čim se završi emisija. Dobro, šalu na stranu. Evo, naveli smo neke važne situacije koje ste onako sami proizveli i koje su i tekako naišle na jedan dobar odjek. Šta su vam dalji planovi, ciljevi? Pretpostavljam da se nećete zaustaviti na svemu ovome, nego da planirate da se razvijate i da budete što bolje uspešni. Ali pre toga bih hteo samo da navedemo partnere i da ispričamo malo, jer je bitno za dalje planove. Važi, nema problema. U kom smeru se razvija ta saradnja i tako dalje. Dobro. Da, pa kažem, taj summit je koncipiran tako su bili gosti ljudi iz toj organizacije iz drugih zemalja. Pre svega želimo, kažemo, Adamas, potpisano sa njima protokol saradnje i najveće organizacije na Pravnom u Podgorici. Pored njih, Udruženje mladih privrednika Srbije stalno izlaze u susret i dolaze naše događaje, mi na njihove i radit ćemo zajedno neke prakse. Ja student iz Zagreba, tačnije njihov moot court. Ono što je interesantno i želimo najavimo, kako već krećemo u najavu tih događaja u budućnosti, je ta Business Toronto Akademija. To su naši partneri iz Slovenije rade i u Kanadije. U ovom Montrealu preko leta traje 3 nedelje, bukvalno ono, vode ljude, prijave se mladi celog sveta. Mladi koji zanima preduzetništvo, biznis, on ih vode od Googla do Microsofta, predavači dolaze iz celog sveta, najeminentni, i mi ćemo, nadam se, imati neke predstavnike tamo preko leta. Oni će doći u martu u Beograd i predstavit će ceo svoj projekat, kako to zapravo funkcioniše, koje su to predavanja, to je od marketinga do vođenja poslova. I ceo taj proces koji traje 3 nedelje, vi razvijate svoju biznis ideju i na kraju oni doniraju određeni novac za to ako svi dobijete, ako vaša ideja bude najbolja, ako vi budete najkreativni u tom trenutku. Pored toga, hoću se vratiti samo na summit. Imamo veliki plan za veliki summit u martu u Beogradu, u kojem želimo dovedemo sad bilo od 50-100 ljudi, a želimo dovedemo preko 400 pravnika iz celog Balkana i da napravimo nešto stvarno regionalno, nešto veliko, puno predavanja, zato što su stvarno utisci sa ovog manjeg, koji je bio prvi početni, sjajni, neverovatni i ljudi su oduševljeni. Da, vidim ja da se bojica vraćate na priču o summitu. Da, zato što je stvarno to veliki događaj bio i nešto nama važno. I dobar odziv bio. Odličan odziv bio i već, kažem, planiramo, već radimo na nečemu što će biti na proleće 2018. godine. To je neki prvi plan, a imamo još dosta ciljeva. Planovi za budućnost. Da, planovi za budućnost. Da, koji su? Oformili smo, to je bila neka moja ideja, oformili smo, da kažem, tim koji će se baviti pitanjima od opšteg značaja. Pre svega, to je konkretno, pokretat ćemo zahteve za proveru ustavnosti raznih nekih stvari koje se dešavaju, kao što je, na primjer, dnevna karta, da tako nazovemo, to je tako oni nazivaju, koju naplaćuje parking servis. Jednostavno, kako može da je sat parkiranja koji košta 40-60 dinara, a 14 sati dnevno traje
da kažem, njihovo radno vreme, kako može da bude 1800 dinara ili ako platim u roku od 8 dana, bude 800 dinara. Znači, to je malo neki problem se vidi odmah tu. I mi smo formili taj tim, prvo ćemo, ovo je bila prva stvar kojom smo se bavili, to ćemo pokrenuti odmah posle nove godine, ćemo priložiti podnesak Ustavnom sudu. Taj tim je koncipiran, znači, od studenata, koji će u saradnji sa advokatima i profesorima, u zavisnosti od oblasti, tu je opet razne nepravilnosti, smo videli u radu poreske uprave, pa onda malo i oko zakona o restituciji itd. To je jedna stvar koja je, takođe pozivam vaše gledaoce, da kogod ima neku ideju, neku zamerku za rad neke institucije, normalno osnovanu, se jave, ali osnovanu pre svega, da je stvarno ne ono EPS mi je naplatio struju koju sam koristio i tako dalje. Da, da, da. Ali stvarno osnovanu, spremni smo, jer mi kao studenti kroz to i učimo, radimo s profesorima, s advokatima, to je opet za nas neka šansa za dalje, a opet i što ne bi učinili nešto za našu zajednicu. Druga stvar, dobro, ti si spomenuo taj summit. Prakse su nam jako važne, da dalje nastavimo. To sam već rekao, to ćemo da širimo sad. Vidjet ćemo opet, to ne zavisi mnogo od nas, to zavisi na... I vam izlaze ljudi u susret generalno, kad im se obratite? Da. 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 Do koga je bilo najteže doći? Nisam tu za vikend, to je jedino odbijanje, ništa više, znači to je nevjerojatno. Vi zapravo mislite to su neki ljudi koji su ajde uzdignuti na ovim i onim pozicijama, vi samo treba pokucati na njihova vrata i to je to. To je poziv našim članovima, sve što vas zanima, možete doći do tih ljudi, možete uraditi s njima događaj, možete da ih upoznate, možete dojeti kod njih na praksu. Ne, bukvalno idemo od vrata do vrata, kucamo, mi smo organizacija, radimo to i to, hoćete nam pomognete. Do sad je bilo, znači, stvarno su svi odazvali. Sve su pozitivne neke kritike. To je naš ceo neki cilj. Znači, mi sve smo da ne možemo da promenimo sveki svijet, da menjamo nešto ogromno, ali ako neko malo utičemo na život, mi smo zadovoljni. Ako neko zbog nas dobije praksu na kraju da radi kao pripravnik posle fakulteta, zato što je u CV-u stavio da je bio našim događajima, mi smo presrećni. Mi smo uspjeli ovo na našoj nekoj nameri. Naravno, mi se razvijamo malo po malo. Mlada smo organizacija, novi smo i to je to. Da, od koga ste najviše naučili? Postoji neki odgovor koji ste dobili do sada kroz te razgovore, da li u OFA kafeu ili kako već? Pa, znate kako... Ne biste izdvajali nikoga. Pa da, stvarno ne možemo jer... Vi ćete biti političari, ja vidim. Ne, politika nas stvarno ne interesuje. Šalim se. Ali stvarno svi advokati koji su bili na OFA kafeu su davali stvarno konstruktivne savjete. I sad tu je malo podeljena su bila mišljenja, barem što se tiče, na primjer, stažiranja i prakse. Jedni su pričali da najbolje je praksa u advokaturi, drugi da je, ako ćete se bavimo krivicom, praksa u pravosuđu, ali stvarno studenti su čuli stvari koje ne bi imali prilike da čuju, na primjer, na nekoj običnoj tribini. Jasno, jasno. Ili, jer, znači, kad se završi tih 40 minuta naših pitanja, onda student se podigne ruku, javi se i pita bukvalno šta ga interesuje. Potpuno opuštena atmosfera. Da, normalno, samo kulturno, ali opuštena atmosfera, može pita šta hoće i kako hoće. Što bi rekli, ima za svakog po nešto, da vodimo advokata od privrede do krivice i šta god vas zanima, da se bavite bilo kojom oblaču, mi omogućujemo vama da dođete taj dan, da pitate nešto, da saznate više kako to zapravo izgleda u praksi. Šta je mladim pravnicima danas, evo, obzirom na to da ste obojica pravnici, šta im je danas najinteresantnije, koja je to oblast koja je najprimamljivija? Pa, da kažemo, tradicionalna krivica, ali sve više i više ima interesovanja za tu privredu. Znači, za privredno kompanijsko pravo. Ali dalje, ja mislim da krivica drži primat neki, što se tiče... Mislim da se brzo začaraju, kao krivica, krivica, i onda krene da se rade slučajevi koji su jako gadni, ajde, kada nazovemo ih tako, onda polako opada entuzijazam i svi izidu neku parnicu, ali se slažem sa Milošem. Da, ali svi advokati, svi se slažu da je najlepše baviti se prirodom. Osim, naravno, krivičara, onih okorelih krivičara koji vole to što rade i zato su uspešni u tom poslu. Ali, opet, krivica, imate tri zakona, a, na primer, priroda ili parnica ima bezbroj zakona. Čak se i krivica prepliči u nekom trenutku. Jasno. Evo, šta biste poručili svim mladim ljudima koji vas gledaju u ovom trenutku i možda da se jave. Koja kamera snima? Ne, stvarno, to, znači, baš zato nismo ni trebali da imamo članarine. Jer vi kad ljudima naplatite nešto, ljudi očekuju nešto za uzvrat. A mi funkcionišemo po tom principu, da, radimo mi, ali ako hoćete da budete s nama, da radite s nama, morate da radite. I morate da imate ideje, mi ćemo naravno pomoći maksimalno ko za sebe da radimo. I to je poenta cele priče, da bi svi napredovali, svi moraju da rade.
Jasno. Aleksandre, isto poruka. Ja bih se složio sa njim i rekao vam samo se jave svi koji su zainteresovani OFA na SRB, na Fejsu, Instagramu, tako da je to najlakše. Imamo i sajt, naravno, OFA takođe zove crta srb.org, ali je ovo najjednostavniji neki način da pitaju bilo koje pitanje, da su učlane, da dođu neke naše događaje, šta god. Da, evo neko nam se javio, možda neko hoće da se prijavi ovako telefonskim putem. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, koje se nama? Moje poštovanje. Ja bih samo da pitam za moj jedan problem, imam advokate. Dobila sam udarac u glavu 7.3.2016. godine. Do dan danas ništa, znači, nije pokrenuto. Posle toga, u sedmom mesecu, od istog čoveka dobijala sam pretnje i selenja, nazivanje Ustaša, iako smo Srbi, moje porodice. Tako da ništa još nismo dobili. Znači, tužba je podneta, ali ništa nismo dobili. Je li ima neki savjet gde da se obratim ili... Hvala što ste se javili. Hvala vam da što ste javili. Mi, nažalost, mi smo studenti pravna fakulteta, ali... Nismo, nemamo, ni da kažemo, ni dozvolu neko pričamo. Bilo bi neprofesionalno za naš, za budućnost, da pričamo o nečemu što nismo usavršili. Ali morate se uzeti u institucije, tako da drugo puta nema. Angažujte advokata i tužite, tako? Da, postoji institucije koje daju besplatnu pravnu pomoć, takođe. Mislim da je to neki put koji bi moglo gospođa da potraži neke odgovore na svoje pitanje. Ali kaže, nažalost, mi nismo u prilici da dajemo odgovore. A bit ćete u prilici, pa ćemo se vidjeti. Da, nadamo se da će ga rešiti do tada svakako. Momci, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za našu emisiju, što ste predstavili jednu ovakvu dobru ideju, pre svega, svim mladim ljudima i što ste na neki način i dali lični primjer da sve može ukoliko neko ima zapravo volju i želju da u nečemu uspe. Hvala mnogo. Hvala vama.